Na Međunarodni dan žena gotovo je nemoguće ne pomenuti rodnu ravnopravnost. Ivana Stojiljković, narodna poslanica, kaže da je na tom polju napravljen veliki i značajan pomak, ističući to da je uloga žene u društvu jako kompleksna, sigurno odgovornija i teža nego muška. Činjenica je da se daleko stiglo i poslednje 4 godine su vrlo intenzivne bile u toj borbi i rezultati su vrlo intenzivni. Ja vrlo često volim da napomenem da je Srbija među najboljim zemljama u Evropi koja ima jako dobre rezultate, ali kada je u pitanju zakonodavna vlast. Znači, danas imate 1/3 žena u parlamentu, predsednica naše skupštine, Narodnog parlamenta, jeste žena, nama 8 odbora u parlamentu vode žene i u tom smislu mi smo zaista među možda prvih 5 do 10 zemlja. U Evropi. Žene se bore i zalažu za ravnopravnost. Da li na tom putu postoji podrška muške populacije? Ja lično nemam loše iskustvo. Činjenica jeste da se moram vrlo često kada se nađem u situaciji da treba da pokažem svoje kvalitete ili da pokažem da li sam sposobna da odradim nešto i sama primećujem da moram mnogo više da se dokazujem nego muškarci. Tako da nisam imala loše iskustva, ali znam moje koleginice jesu i upravo zato možda mi negde i ne bi trebalo da budemo toliko rodno senzibilisane, ali prosto nas obavezuje zbog tih drugih žena koje ne mogu da se istaknu u društvu. Biti uspešna žena u Srbiji moglo bi se reći da i nije baš lako. Uskladiti poslovne i privatne obaveze velika je odgovornost. Na ženama je da odluče koliko su spremne da sve to prihvate na sebe. Imam poruku da prosto veruju u sebe, da znaju da vrede, da svaka od njih je posebna na svoj način, ali moraju da pronađu gde su i u čemu su posebne, da ne izbjegavaju društveni život, jer kada one budu zadovoljnije, bit će i njihovi supružnici i njihova porodica zadovoljna i to i jeste naš cilj, da ženama pokažemo da vrede i kada skinu kecelje u kući i kada prosto završe sa kuvanjem ručka, znači da vrede i tekako i da moraju da pokažu svoje interesovanja i da će na taj način i njihova porodica kvalitetnije da funkcioniše i da kompletno budu srećniji. Shodno tome, drage dame, sve je u vašim rukama. Ako ste rešile da budete srećne i zadovoljne, bit ćete sigurno jer ste vi tako odlučile.